Danas ćemo imati priliku da vam predstavimo jedno društvo prijatelja. U pitanju je društvo prijatelja Povratak izvoru. Baš tim povodom gost u studiju kod nas je jedan od osnivača ovog društva, Aleksandra Una Đoković. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, pre svega da kažemo nešto o ovom društvu prijatelja. Dakle, kako je nastala ideja da ovo društvo prijatelja Povratak izvoru nastane? Hvala vam na ukazanoj prilici da kažemo nešto više o nama. Društvo Povratak izvoru je jedna sjajna ekipa koja se sve više i više širi. I 11.11.2017. godine u Beočinu se okupilo jedno društvance od nas 12-ak. I to su prijatelji koji su izučavali i studirali knjigu znanja, koja se bavi univerzalskim zakonima, istinskim ljudskim bićem, koja se bavi pa u stvari univerzalskom unifikacijom. I nekako kod svih nas se rodila ta ideja manje više u istom momentu da napravimo neko udruženje ili društvo koje će u svojoj konstituciji dovoditi ljude koji se bave različitim duhovnim metodama, tehnikama, alatima i da će svako od nas biti doprinos čovečanstvu kroz različitosti kakve jesmo. I tako, baš tog 11.11. u 11 sati Beočin, lokacija Beočin, Vojvodina, mi smo u stvari se dogovorili o tom projektu da svi zajedno učestvujemo i damo svoj doprinos unifikaciji različitosti. Znači, mi kao ljudska bića jesmo različiti, ali zajedno, ujedinivši prosto svoje različitosti, mnogo toga možemo da postignemo. Tako da smo, evo, mi smo već u 5 gradova. Novi Sad kao centar odakle krećemo, Sombor, Zrenjanin, Subotica, uskoro idemo i u Valjevo, nadam se da će to biti Beograd i prosto drugi gradovi po cijeloj Srbiji. Imamo razne ljude, rekla bih predavače, ali prosto ljudi koji iz više oblasti, odnosno različitih oblasti, pričaju o duhovnosti, ali i o fizičkom telu. Recimo, imamo ljude koji se bave astrologijom, energetskom astrologijom, bioenergijom, imamo ljude koji se bave knjigom znanja, imamo ljude koji se bave vedama, odnosno i pričaju o tom, imamo fizičare, imamo inženjere. Znači, ljudi prosto iz različitih oblasti i sad svako od nas daje svoj, kako bih rekla, doprinos kroz naše susrete jednomesečno. U Novom Sadu je to svake prve nedelje u mesecu, gde 2 sata imamo mogućnost da dovedemo predavača i on govori o svemu tome. To je nekad teorijski deo, nekad praktični deo, onda imamo recimo gongove, terapije zvukom i tako, svašta nešto imamo. Kada smo pričali o ideji sa jednim od vaših osnivača, on je rekao da je bilo specifičnih okolnosti kako je nastala ideja, to jest kako se rodila ideja kod, mogu sad slobodno da kažem, ta tri osnivača i između ostalog, tačno u 11.11. u 11 sati. Dakle, da je mislima došlo do ideje da se stvori ovako jedno društvo. Pa zanimljiva je priča, ja bih voljela da to podelimo da, sa našim gledaocima. Jeste. Jedan od osnivača društva Povratka izvora je Aleksandar Hengal. I bilo je tu još, kažem, 11 ljudi. Ja mislim da je bilo, znači, nas 12. Između ostalog i ja sam tu bila prisutna. I pričajući o raznim duhovnim stvarima, između ostalog, magnetno polje knjige znanja je nas okupilo takvi kakvi jesmo, znači nas 12, zato što smo prosto bili tragaoci i jesmo i dalje tragaoci za istinom, odnosno osvješćivanjem sebe i širenjem svog sopstvenog potencijala i svesti. I onda na jednom tako opuštenom druženju kod naše prijateljice Marije u Beočinu, mi smo pričali o svačemu nečem. I onda kako bi to bilo, šta bi moglo, svašta je tu nešto bilo. U jednom, jedan kaže ovo, jedan kaže ovo, jedan kaže ono i mi smo u stvari došli do ideje, a mogli bismo, da, mogli bismo, mogli. Znači, svi smo se prosto našli na istoj frekvenciji misli u stvari i glave i srca, što je jako bitno. Tako da smo prosto rekli, idemo i to je to. Tako da je to naš, u stvari, potreba da budemo dar drugim ljudskim bićima i doprinos u razvoju jeste zato što smo mi to želeli, u stvari, da iz naše
potrebe budemo doprinos drugima. Eto, tako da, sad ja ne znam tačno čega je Hengel mislio, ali... Ovo su sad neki prvi koraci, dakle vi se nalazite, to jest držite predavanja u 5 gradova, ali to je sad sve nekako u početku. Kako reaguju ljudi? Pa, mogu da vam kažem da ljudi sjajno reaguju. Ljudi zaista jesu željni i znanja. Željni su da pronađu odgovore na pitanja koje imaju u sebi, da reše neke svoje privatne probleme, poslovne probleme, da dođu do prosto nekih odgovora i da bude svoju svest. Tako da, ova je tematika koja je već godinama prisutna na našim prostorima koje mi stvari širimo, ali opet je jako velikom broju ljudi nepoznata. Tako da ljudi reaguju na kraju krajeva fenomenalno, zato što dobiju odgovore prosto da nisu ni postavili pitanje, dobiju neko razrešenje, otvaraju im se raznorazni putevi. Tako da poenta je u tome što niko od nas nije poseban sam po sebi, svi smo mi jednaki, ali i svako može da bude ključ drugome. E to je ono što društvo Povratak izvoru radi. Znači, mi smo u stvari ključevi jedni drugima i tako u stvari otvaramo ona tajna blaga koja nosimo unutar sebe. Tako da, to vam je sjajno pitanje, ljudi baš jako lepo reaguju i sve je više i više ljudi koji čuju za društvo Povratak izvoru i dolaze na ta predavanja, tako da... Stvarno je super i mislim da je to baš onako jesmo u začetku, u povoju i hvala vam što ste nam u stvari dali priliku da eto i ljudi preko malih ekrana čuju za nas i da prosto budemo onako zajedno jači. Drago mi je što je tako, što ljudi zaista rade na svojom proširenju svesti sve više i više. Već ovako kada pogledamo sa strane okolne zemlje, čini mi se da su mnogo naprednije od nas i da ovakva društva poput vašeg jesu jedna stepenica gore, da se ljudi zaista upoznaju sa nečim gde jesu rešenja nekih njihovih određenih problema. Kada je društvo prijatelja u pitanju, koliko sad trenutno, možemo da kažemo, duhovnih terapeuta ima i čime se sve bavi? Pa, mi smo svedoci da u poslednjih, recimo, ajmo kažemo 5 godina, ima jako puno nekih tehnika, alata, što bi mi rekli duhovnih tehnika koji se bave rešavanjem problematike koju svi mi ljudi imamo u životu, jel tako, od manjih ka mnogo većim. I sve tehnike su same po sebi sjajne, to odmah da vam kažem, ali nije svaka tehnika za svakoga. I neko, u stvari mi trebamo intuitivno da odaberemo šta je ono što je nama najveći benefit u ovom momentu. Znači, nije svaka tehnika ili pristup za svakoga. I zato mi, znači, u našem društvu imamo pa bar jedno 15-ak tehnika ili alata koji različiti ljudi rade. I onda svi zajedno, svako ima jedan segment, u stvari ili jedan fragment celokupnog znanja. I to je ono što sam pričala. Znači, mi jesmo društvo koje unifikuje sve to. Svaka tehnika je sjajna, zasebna za sebe, a opet je deo jedne celine, jednog kolača. Tako da ljudi mogu da osete, čuje, omirišu i da izaberu ono što je njima potrebno u datom momentu. Primera radi, jeste, znači, zemlje oko nas su u stvari mnogo otvorenije, pa čak evo recimo jedna od naših susednih zemalja, bivša Jug, je jako otvorena za alternativu i uopšte duhovni pristup životu i lečenju ili zdravlju. I mi od ove godine, januar ove godine, prvi put u stvari imamo tu mogućnost, odnosno pristup da Srbija je konačno dobila jednu od najkvalitetnijih škola kvantne medicine i dijagnostike bez upotrebe aparata pod vođstvom doktorke Elene Parigin i ja sam jako srećna zbog toga, zato što smo uvek morali da idemo negde preko ili van i da se dovijamo kako ćemo da učimo. A sada imamo priliku jer oni dolaze kod nas. Tako da sad više nije samo Beograd, nego eto i Novi Sad postaje centar fenomenalnih stvari i mogućnosti koje se otvaraju. Evo, ta škola recimo zaista onako konkretan primjer toga. Dakle, to ćemo imati od ove godine školske? Tako je, prva generacija škole kvantne medicine je već krenula u januaru, druga generacija se upisuje do kraja marta, odnosno startuje krajem aprila. U Novom Sadu se sve to odigrava i to je zaista jedna od fenomenalnih školi koja traje 3 godine, ali ljudi mogu da nauče ne samo da budu... da iscele sebe ili svoje telo. To je potpuno kompletan uvid i pristup ka filozofiji života.
Znači, kroz raznorazne aspekte, naravno da je fizičko telo jedan od aspekata sa kojima se svakodnevno susrećemo. Tako da sam ja jako srećna i ponosna na to, zato što sam deo ekipe toga, kao i društvo Povratak izvoru koje se isto bavi time. Znači, između ostalog, član našeg društva je i jedan čovek koji je napisao anatomiju kosmosa, opet sam rekla inženjere, fizičare, tako da smo baš onako multidisciplinarno društvo. Vi se bavite homeopatijom u okviru ovog društva, yes. Između ostalog. Jeste, i homeopatija, zaboravi da je spomenem, tako je. Homeopatija je isto deo prirodne medicine koja se bavi pomaganjem vraćanja disbalansa u čovekovom organizmu kroz prirodne preparate, sa tako mogu reći, koje nemaju hemiju unutar sebe. Mislim, oni rade ili ne rade, to odmah da vam kažem. Znači, ili jeste lek pravi ili nije pravi, ali nema kontraindikacije, nus efekte, koriste ga deca, trudnice i zaista je, kako kažem, bezbedno ga koristiti. Sad je pitanje samo vremena, da li je hronično, akutno, kako će to brzo ići, ali homeopatija na našim prostorima, mislim, na Srbiju zastupljena već 15 godina unazad i mi imamo ovde i koledž i engleski, i belgijski, i grčki, tako da Srbija jeste u stvari otvorena za homeopatiju, to je krenulo od pre 15 godina. Ali što se tiče, recimo, kvantne fizike, bioenergije, tako, tih nekih stvari, one sad dolaze u stvari do ekspanzije. I mi smo, eto, začetnici ili pioniri, što bi rekli, širenja tih informacija i znanja. Koji su dalji planovi društva, pored ovih redovnih predavanja, koji će se konkretno u Subotici održavati svake poslednje subote u mesecu? Jeste, tako je. Napravili smo kontakt sa vama i dogovor sa vama da i Subotici budemo eto, doprinos i vi da dođete kod nas, isto tako, malo južnije. Mi kao društvo, u stvari, znate kako kažu, čudni su putevi gospodnji, tako da mi kao društvo smo zaista otvoreni da nas prosto taj talas na kom u stvari plovimo vodi tamo gde smo najpotrebniji. Tako da, tako su se i gradovi otvorili. Nego mi zaista smo otvoreni da kako u stvari energija teče, mi pratimo taj talas, što bi rekli, tu frekvenciju i prosto idemo tamo gde smo najpotrebniji. Imamo, mislim, mi kao društvo kad razgovaramo, pošto se svake subote jednom nedeljno okupljamo u jednom kafiću u Novom Sadu i onda se tu prave razgovori, dogovori, novosti, prijateljstva sklapaju i novi ljudi dolaze, što je fenomenalno. Tako da, što se tiče naših ciljeva, ono što je najbitnije u našem cilju jeste unifikacija. Unifikacija čovečanstva, poštovanje jedni prema drugima i ljubav jedni prema drugima. Dakle, to je ono što ćete pratiti. Hvala vam što ste bili moje gošće i nadam se da ćemo se vidjeti ponovo u emisiji. Ja se nadam. Hvala vama još jednom.